O, ćao! Dobrodošli na Kozmički paradajz z YouTube kanala i prvi video koji je naravno Minecraft preživljavanje. Hajde da počnemo. Okay, today is the day everything begins. Spawnovao sam se u brč šumi koju najviše volim. Klasično Minecraft preživljavanje počinje sa cepanjem drveća. Da me neko pita zašto ovo radim, ne bi znao da mu kažem. Ok, lažem, znao bi da mu kažem zašto radim. Zato što sam bolestan nekoliko dana i nemam šta da radim i gledam Craft i onda sam se sjetio kako je bilo dok sam ja bio mlad, dok nisam bio ženjen čovjek. Dok nisam imao posao, dok mi je najveća briga u životu bilo da li ću raditi domaći, kad sam bio započinjao YouTube pre 10 dobrih godina, sunce ti pojube. Da li moguće, je prošlo 10 godina kako sam ja snimao za YouTube. Pa kako da nije, pogledam koliko mi je brada, ja sam mator. Ja sam hvatao na malo nostalgija kad sam gledao taj Hermitcraft, kao kako oni to rade, kako imaju sad onaj proximity chat i priču međusobno i onda me ponovno uhvatilo da igram Minecraft. Ali ja nisam preživljavao jako dugo, tako da vas molim da imate strpljenja sa mnom. Ja sam mator čovjek, ne znam kako se prave ove farme, čim pređeš 25 mator si. Nemam pojma ni da li će uopšte završiti na YouTube-u, ali ono, ako gledate ovo, to je završilo na YouTube-u. I ovo nemam nikakvi plan, ja sam samo došao ovde da igram. Šalim na stranu, ja stvarno nemam pojma ni kako ću kuću da pravim, ni ništa, znači ništa nisam uzeo razmatranje, niti sam preživljavao ja sam ovako kao dosta dugo. Obično kad igram Minecraft igram sa svojom ženom i ona odradi veći deo posla, što se preživljavanja tiče. Ja sam tu samo zbog atmosfere. Treba mi koža. Šta će mi koža, Boga pitaj. Da li ima još jedna krava? Sad treba mi 2 krave da mogu da ih razmnožavam. Evo jedna, druge krave nigde nema. Nisam u ovom svetu ni 5 minuta, već sam zeznuo od toga. Čovječe, koliko visoko drvo. I dođem ja uništim ga. Ovo je možda bilo neko tamo 7. 8. svetsko čudo, a ja došao i poseko drvo. Zaštita životne sredine na nivou. Valjalo bi ja još neko drvo da ne sečem osim ovog, čisto da uzem saplinge. A bog te, cijelu sekiru ja potrošim na jedno drvo. Ako mi ne daš 4 saplinga sad, znači, dođi ti ovamo. Imao sam još jednu kravu. Krava je misteriozno nestala. E sad ja mislim da je krajnje vrijeme da se predstavim. Ćao, ja sam Laki, također poznat kao i Kozmički paradajz. A možda ste i vi jedan od 6 osoba koji ste pretplaćeni na priče iz Ambisa i tamo ste me vidjeli. Imam B na leđima pošto sam ja član Botara. Također sam i član Imaginary Studiosa. Tamo možete pročitati neke od mojih priča i stripova koje sam napravio. Link u opisu videa. Ok, never mind. No, don't come here, don't come here. Dakle, ova svetlost ovde. Sunce sija ko te psija, ja te volim milosije. Ok, finu kućicu imam ovde. Malo mi fali prozore, ali nema svrhe da stavljam prozore jer gledaju kamenje. Tako da, ovdje bi imamo neki stepenik kao... E sad se vjerojatno pitate zašto ja radim ovo. E pa ja se pitam isto kako dramatično nesade svetlo. Šta svetliš, pitam te ja. Zato dolazi ta svetlost. Vidi bakle, bonus čast na početku, ja sam zaboravio na njega. Ništa mi korisno nije dao, ali dobro, ajde. Mrš, Monster Hunter. Nego šta? Vidi me kak je sam opasan. Šalim na stranu, zašto radim ovo? Zato, kao što sam rekao, taj content creation mi je uvijek bio hobi, kao nešto što me opušta. Volim da pišem, volim da stvaram. Preko YouTube-a, kao što sam rekao, upoznao sam neke od najboljih prijatelja koji prijateljstvo koje traju preko 10 godina. Tako da, ja malo bi da vratim taj osjećaj. Kad ovdje sam uvijek. Da se pucaš da ti čovječe kad otvaram dušu gledalcima. Skira, kakav si baksuz. Vidi ga, pravljamo nešto kao sidewalk. Tako. Endermane, ne gledam te. Gledaj me kaki sam opasan. Čekaj, šalio sam se, šalio sam se. A i preko YouTube-a sam pre 10 godina upoznao neke prijatelje koji su mi dan danas jedni od najboljih prijatelja i svakodnevno se čujemo, viđemo se. I nekako kad sam gledao taj Hermitcraft kako oni tamo igraju na tom SMP-u zajedno, hvatila me nostalgija i htio sam ponovo da vratim taj osjećaj. Sad ja u ovom svijetu ja sam sam, ali bih možda mogao da dovedem neke od prijatelja kao tipa da gostuju u jednoj epizodi. Kakav ludak. Da gostuje kao u nekoj epizodi, tipa. Svoju ženu bi mogao da dovedem u sledeću epizodu. Ili da uzmem da stavim ovaj svijet da bude šta ga je ovih čudovišta, brate, kad padne mrak. To nekad nije bilo ovako, u moje vreme se znalo, bre, jedan creeper, jedan zombi, jedan skeleton i to je to, ćao. Ovo sad dok kreneš 4 zombija. Ne znam šta sam htio da kažem, možda bih mogao ovaj svijet da ubacim kao da bude na server i da napravim kao neki SMP
gdje bih ubacio još neke ljude kao, prvi koji mi padne na pamet su Nancy igrači iz Gaming Zone. Ovo ju šta su im Skeletonom bre, stvarno oni su radili pre ovako idu stranu. Vidi dropao mi je bot. Vidi bre šta je Skeleton bre, ne može čovjek da završi rečenicu od vas bre. Evo ga još jedan gore u distanci tamo. Ovo Minecraft uradio neki Skeleton buff brate. Na svakom ćošku po jedan Skeleton. Ok, ova ovca je misteriozno nestala, kao i ova. I opet nemam dovoljno za grabit. Znači džabe su ovce misteriozno nestale. A ovo prase je bilo veoma ljubazno da mi donira hranu. Šta sam ja uporno pokušavao da pričam pre nego što su me oni Skeletoni prekinuli, je da pored tih nekih ljudi koje znam, koje bih mogao da pozovem na SMP, uzem kao i nađem neke manje youtubere, čisto kao da bi napravili neka nova poznanstva. Ako YouTube algoritam uopšte pogura ovaj video da ga neko vidi, a ne samo 3-4 čoveka koji su mi prijatelji, komentarišite dole kao šta da radim, jel bi volio ovo da bude SMP kao sa više ljudi ili u svakoj epizodi da zovem nekog gosta ili da snimam sam, mada ja bi više volio da imam goste, da ne snimam sam. Evo sad snimam sam i polako ludim jer pričam sam sa sobom. Ja obično volim da gradim ili u močvari ili u Plains Biomu gde, ali to izgleda mi da neću da nađem ovde, tako da, ja ću to da ginem. Na početku epizode sam rekao da mi se sviđa Birch, sad mi se već smučio, jer gde god da pogledam samo Birch. Ono što sam htio da kažem da ću na kraju biti prinuđen da živim u Birch šumi, a možda i ne. Da li je ovo otvoreno more? I ulazim u pustoš. Ok, ima chest. Nice. Ok, ja predugo tražim, htio sam da kažem da predugo tražim mesto i prvo na koje naletim da ću ja živim tu, ali sam se predomislio kad se da to savadam. Novi dan, nova šansa za plakanje. Ajde ovdje ću da živim, ne može to da bude toliko loše. To je ono. Ne, ja ono moram prvo da istražim. Sharpness 5, zlatni mač. Stavim na njega Unbreaking 16 i Mending i neće da bude toliko loše. Neki chest dole nešto, beži bre dok vodi monolog. Neki chest nešto kao da bude, vidi chest. A vidi ovog. Šta se kriješ, što misliš da te nisam vidio, a? Da me hvatiš na sečekušu, ajde da me hvatiš na sečekušu. Šta je ovo organizovani kriminal? Daj pusti me da dišem malo, Bog. Daj mi samo nešto dobro. Ok, prihvatim. Imam i da pet. I da se udavim još mogu. Vidi kako lijepo mesto, mi je bilo na dohvat ruke, a ja sam ovdje. Nema veze, izabrao sam ovo mesto, a ja sam čovjek od svoje reči. Samo se zna, ja ovo radim već sat vremena snimam. Biće muka da izeditujem ovaj video, ali bolesan sam tako da imam vreme. Da se bacimo na pravljenje kuće. Ok, ja se izvinjavam zbog manjih tehničkih problema. Počeo sam da gradim kuću i pošto replay mod nema za ovu verziju Minecrafta na koju sam sada, poslednji update je bio za, ja mislim, 1.21.3 verziju. Ja sam skinuo neku alternativu koju sam sad provalio da je za bola. Dobro, nisam nešto mnogo progresa napravio, ali svakako bi bolje izgledalo. Za sljedeću epizodu, ako odlučim da snimam još, definitivno ću, kako se kaže, definitivno ću da se više potrudim oko tih nekih modova koje bi mogli da mi pomogu da video izgleda bolje. Shadere ne mogu da stavim jer kompjuter mi crkava kad stavim neku teksturu, a kamoli shadere. Mislio sam ovde da napravim kao da bude ovako, samo što će meni treba dosta više brč stepenica. Ovo mi je sad jako čudno jer ja nisam navikao da pričam dok gradim. I onda sam ovde mislio da postavim ovako ovo drveće. Ja samo čekam da u komentarima ako neko pogleda ovo video napiše kao puj ti je pod. Pa meni se sviđa. Predomislio sam se. Ovako mi nekako lakše izgleda. Dok se staklo polako peče, da vidimo šta ćemo sa ovim ovde. Definitivno će mi trebati još ovog drveta. Ovdje mi se sviđa da imamo ovo, kao da nije oljušte. I taman prati kao ovo je ovdje kraj nisu oljušte. Neću da lažem, izgleda mi očajno za sad, ali tu će dođu još dosta detalja koji će da je ukrase. To, na primjer, ovako nešto. Sad ne izgleda puno bolje, ali biće razlike kad bude gotovo. Kipa izgleda mi bolje. Da se dodaju tamnije vrata. Gledam tamnije vrata i da podignem sve ovo ovako. Može da ispadne nešto. Sad izgleda još bolje. Ali skupi bre, ovi lanterni i ovi trapdoorovi 6 ovog planka za 2 trapdoora. Strašno. Tu sam 4 flower pota. Stavim tu i tu. I dodali neko cveće koje nema ovdje lako da se nađe, ali to će bude malo teže zato što ovdje ima svako jako cveće. Ne, čekaj, pa ću ovako da gledam na kuću. Ne bre, ja sam udaj, ko ću spavam u kuću. Nemam spavaću sobu još uvijek. Upravo sam se setio spavaću u hodniku.
nemam krov nad glavom, ali ne veze. E da, ovo sam malo radio, prebacio sam često ovde sa svim svojim stvarima koje imam. Nije baš mnogo. Yeah. Znači ovo je kao neki ulaz, nešto će to bude kao nešto, čisto da bude neki armor stand možda. Ovo je kao hodnik, ovo će da mi bude chest room, ovo će da mi bude ovde... U stvari ovo će mi bude chest room, da ne premještam ovaj chest ponovo, nisam baš lepo razmišljao o ovome. Znači to će bude chest room, a ovo će mi bude neka kuhinja i tako tu da ima anvil i tako te stvari. A bit će gore jedan sprat gde će mi bude spavati soba. E sad bi bilo dobro, pošto sam ja vamo vidio da imaju rude. Evo sad samo čekam u komentarima da neko piše kopa zemlju sa krampom, to troši 2 durability-a. Znam. Ja sam Minecraft veteran, igram ovo još od 1.5.2 verzije. Šta je bilo, to se nisi nadao, ja se nisam nadao će mađa mi pukne tako brzo. Stani, vidi. Fortune 2, zlatni kramp. Fortune 2, zlatni kramp, čudotvorac. Inače, pitao sam ljudi iz režije šta radi Fortune 2, zlatni kramp. Kad mislim na ljude, kad kažem ljudi iz režije, mislim na ChatGPT, uglavnom to mi samo služi da dobijem saplinge i jabuke, tako da mi apsolutno nije potrebno Fortune na sekiri. I neću da se sekiram oko toga. I ja sršem na fora. Vidi me, imam strelu u glavu. Sva sreća pogodi me u glavu. Ko zna to referencu, matore kao ja. Gleda kad mi bude dalo iron da nemam ni čizmicu da napravim. Jedan iron. Bukvalno samo jedan iron, pa ja sam se šalio. Ja sam sad iznenađen, a boga mi i uvređen. Nove krave! Vidi na što lično, nisu krave, ovo su bikovi, bre. I lepo su radili model. Ne mogu da grešim dušu, daj ne kreći se, vidi. Ma koje te grešiš? Mangrove šuma! Iskoro je bakeža šuba. Ovo je moja omiljena vrsta drveta. Ne za gradnju, nego za estetiku. Imam 4 saplinga, to mi je sasvim dovoljno za sad. Nego sam ja pošao u potragu za caveom nekim. Kokoške. Izgleda da cijela savana ima drugačije mobove. Armadilovi, vidi kako se skupio. Kako je sladak. Vidi ga, ne plaši mi se. A ti se mene ne plašiš, a? Jel tako? Ako to darim? Haha, šta vi? Stao si gledaš me, ja? Bežiš. Vidi ga, skupio se. Google nas prisluškuje, confirmed. Ok, malo ste krivoke. Su sve svinje krivoke? Nisam vratio pažnju. Evo ga, gde ću da idem da kopam. Da vidimo kako je najbezbednije da se sjeđe ovdje. Izgleda da je neka trenutna nestašica irona, pošto ga nigde nema. To je baš duboko. Nemoj da pravite šale, ovo je family friendly kanal. I imamo iron. Ima ga dosta. Cilj mi je da imam full iron armor do kraja epizode. I pola kuće. Čekaj da ja nešto preračunam. Znači, treba mi 7 za pantalone. I 8 za chestplate, to je 15. I treba mi 4 za čizmice, to je 19. I treba mi 5 za helmet, to je 24. Valjalo bi kramp da napravim ako ne iđem na dijamante, jer ja dijamante ne mogu da iskopam sa kamenim krampom. Pa i sad. Nice. Satisfying. Dijamanti! Ne, ovi dijamanti zahtevaju momentalno preispitivanje svojih odluka i kreaciju iron kramp. Samo što ja nemam drvo da napravim pickaxe. Tako sad. I am Iron Man. Samo mi teže pada da se vratim skroz dole nego da ne znam nije što. Vidimo još. Opa. Ima 4 komade izgleda. Gde ćeš ti? I to je to što se tiče prve epizode. Ako vam se svidjelo, stavite like, komentar, subscribe, sve živo što možete, ne zaboravite šta još treba, ako treba još nešto. I mi se vidimo ponovno u sledećoj epizodi, ako bude bilo u sledećoj epizodi, tako da, ćao!